Jutro. E, sad ja opet ne čujem onaj prvi odgovor. Ajde, ja ću da te pitam, pa ću čitati Susana. Da, e, ovako. Dakle, gde si? Ti si u Beogradu sada, nisi u Šapcu? Ja sam sad u Beogradu, da. Aha. A kaži mi, volela bih da popričamo malo o stanju u Šapcu. Pretpostavljam da si na vezi sa svojim prijateljima i sa kolegama u Šapcu. Dakle, koliko je tamo stanje drugačije nego, recimo, u Beogradu? Na vezi sam stalno i pre nekog vremena sam... Koliko god godina da imaju, dobijaju na kućnu adresu sredstva za dezinfekciju i maske? Ne, mislim nekoliko god godina imaju, ali svakako su svi to dobili besplatno. Uh-huh. Naravno, ugroženi. Se osjećaju stanovnici Šapca? Dakle, dobijali smo nekoliko pisama, dakle, da li se osjećaju nekako ostavljenim, zapostavljenim, s obzirom na to da nisu dobili pomoć. Ovde u današnjem danasu Paunović kaže kakvu saradnju Paraćin očekuje sa Ministarstvom odbrane posle iskustva grada Šapca i on kaže da im i ne treba pomoć, a to sve poučen iskustvom da se Šabac na kraju sam snašao, da je gradonačelnik nabavio koliko, 120 kreveta. Uvek kada država uradi nešto, da tako kažem, Šabac ono, šutne kao svoje nevoljeno. Obraća građanima i mere koje podlači. Na naslovnoj strani danas Boris Tadić kaže od Vučića će uskoro tražiti i da piše recepte. No, tome da radi isto, a da očekuje drugačije rezultate. Meni se stvari koje su, ajde da kažem, mogli bi da budu dobre i mogli bi da nam budu dobra pouka. A za sve ostalo, čini mi se da je ovo vanredno stanje specifično po tome što ono... Što si komentarisala Štampu sa nama ovog jutra. Najlepše hvala vama i na put videti uživo.